Znači, to je za mene, znaš šta znači to? Pažnja. To nema. Pažnja, to nema cene. Ne. Evo, kutija, pogledaj. Znaš, kad meni moji fanovi i moji admin... Miljana truda i da moramo slušati još muzike i da odigramo nešto. Ne moram pratiti da jedem. Jedem kod toka. Ja znam šta me čekaju kad izađem. Kod Maše i oko Maše i zabavajuće na jelo. Da, isto. Imam za smršno, za mesec i po dana. Hvala za torte, divno, su jedna i druga, za mene su... Jemam 5 kg više, ja to znam po suknjama, ne mogu da navučem suknje. Ja u životu torte nisam jela, jedna moja baba je normalno se prsta, sada što jedem torte. Ja jedem potidam. Ovde jedemo sve što tamo negde nismo jeli. Da. I u vreme kada tamo nismo jeli. Ja sam mislila da će mi se pravda ovo. Ja sam mislila da će se držati principa. Ja sam ceo život... Ona, ja sam gledala hranu i sve.